Počelo je drugo poluvreme. Ono što sam vam bio obećao, to je da sam malo otvorio blendu. Sada radim na automatici, pa će slika biti malo, malo bolja, ali magla je, vidite, još uvek, pogotovo na ovoj desnoj strani. Sad malo da budem i komentator, pa da se postavim kao da ovu utakmicu gleda 1 milion ljudi. Reći ću da derbi igra u plavim dresovima, a Proleter Novi Sad igra u belim dresovima. Digni! Aj, šut, šut, šut! Ajde! Da, malo je bolja slika, gotovo s ove strane, malo i sunce pojačalo, sve se nadam da će uskoro i ova magla da se različi. Eto, dragi ljudi, ako vam bude potrebno snimanje, imate kontakt moj, pozovite me. Naravno, kad su bolji uslovi, bit će daleko, daleko bolji snimak. Biće kristalno jasni, jer ja sam u mogućnosti da radim i 4K i Full HD. Golman, golmana! Da, malo je bolja slika. Tako! Ne daj loptu! A ukoliko želite, ajde odmah, produži. Možemo da radimo i direktan prenos. Pa kome, brate, dragi? Šta si sad radio? Bravo, Babara, bravo! Jače, jače! Aj sada, digni je! Digni pred go! Tako, diži! Kreni, kreni! Derbi u napadu.
Ajde još jedni! Dobar pokušaj mladih futbolera derbija, proletar u napadu. Ajde! Šutni! Vidite, drugo poluvreme je počelo inicijativom domaćih fudbalera, fudbalera derbija. Ajmo sada. Ne znam da li su 15-20 metara jednom ili dva puta fudbaleri Proletera prešli polovinu u drugom poluvremenu. Dakle, mora da ih je trener opasno naribao. Mislim na fudbalere derbija. Tako, ajmo! Vrati posed! Ajmo! Izgubljeni su, ne znaju gde do... Ajmo, tako! Samo spred, na njega! Tako, tvoja polako! Odmah! Tako! Digni gore u 16, odmah! Vidite golmana gde nalazite! Malo jedna! Niko seti to! Ajmo! Ajmo! Logična odluka do golmana. Ajmo sada, diži to! Unapred! Idemo! Evo, čini mi se po prvi put da su gosti došli do 16-terca. Ajde sada, lobuj ga! O, vidite kako je ovo bilo neugodno. Dobar i smeo pokušaj. Ja ne znam, je li ove utakmice traju 45 minuta ili 40 minuta? Trebalo bi da traju 45 minuta. Još uvek magla na ovoj strani. Hajde! Luka je imao i bolju situaciju u ovoj priliku od ove. Hajde sada, hajde! Igraj, krevi se! Digni! Dađi me! Tako! Hajde, Luki! Evo ga, ruši ga tu! Ruši! Iza igrač, ej! Ruši! Može tako reći, nima igrača! Daj, može tako da kažeš! Naprijed! Proletar je veoma opasan u kontranapadima, primetio sam. Tako, ajmo sada! Daje! Tako! Ajmo sada! Sad lob! Ajmo! Teraj.
Treneri vole kad je malo raširen kadar, kad mogu da se vide. Kako se igrači postavljaju. Ja to znam, pa zato ponekad, ne ponekad, nego često. To mi je u glavi, pa često ovaj, kad snimam više, nisam na trenere. Čini mi se da ovdje je došlo do izmene. Magla nikako da se podigne. Godinama snimam, godinama, ali ovako nešto još nisam imao priliku da vidim. Evo sad kao da se pojačava magla. Strina. Teško mi je da gledam, teško mi je da uočim loptu. Igrača nekako već mogu, ali loptu. Jedan put ili dva put mi je pobegla. Eto, ova strana je malo bolja. Ajde! Prati ga! Ne daj mu da se okreni! Ista priča, isto odstojanje. Mame i tate su glavni treneri. Šut nago, samo šut! Čujete vi? Nago! Odmah! Ajmo sada! Zamislite vi tu decu. On treba da igra, treba da sluša svoje roditelje, treba da sluša trenera, treba da sluša saigrača, pa to da poludiš. A roditelji nikako da shvate, da ukapiraju, da time što dobacuju deci... Diži! Pa više malo! Zapravo njima smeta to. Smire više, bre! Jedni na sudiju, drugi na igrače, podigni, šutni, zašto si ovo, zašto nisi ovo. Da ste vratili dole. Kako bi bilo lepo da tu decu ostavimo na miru, da igraju onako kako znaju i umeju. Ja verujem da bi mnoga deca koja treniraju fudbal, i ne samo fudbal, to se dešava i u rukometu, i u košarci, i u svim sportovima. Postigli ajde, mnogo ajde. Bolje rezultate Dibir, da ih pa roditelji ostave na miru. Ti lobuj ga! Igraj, izađi! Ali roditelji, ko roditelji? Ajde Ivane! Tako, ajmo sad, ajde! Ne dajte im! Oka da otvori. Ajmo. Ajmo, pravo babara. Ajmo. Šutni gore, digni je. Tako. Desno. Čujete vi ovo? Pa nemoj to. Ajde sada, digni tu loptu. Vrati posle. Ne, opet. Diži opet, digni je. Aj sada, ajde! Digni! Pa ne čekaj! Aj sada, lobuj golmana!
Bože, kakve gluposti može da se čuje ovde. Ajde, šutni otlen! Ajde, ajde, ko! Ajde! Šutni oklen. Oklen si ti, bolan. Niko neće da preuzme odgovornost da lopta odmene. Ajde, Saša. Ako. Opa, domana na domana. Ajde. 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 Hajde! Ako, van jače gore! Ja bih doneo pravilo u fudbalu. Ruši ga tu! Ruši! Ajde, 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 napred! Ne, ne, pravilo, futbolu. Ajde, Ivane, na korner! Čisto iz pedagoških razloga. Ovako dobacivanje i ovakve sugestije sa tribina i ometanje zapravo utakmice. Treba se braniti. Jer da je imalo svesti kod ovih ljudi, oni su verovatno to ne bi svoje deci radili. To su njihova deca. I sad zamislite tog dete kada ode kući. Dobio instrukciju od trenera i sad dobio još instrukciju od roditelja. Ajde, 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 ne znaju, ne znaju, ajmo! Koga slušati? Roditelj ga hrani, trener ga uči. Prva, prva! Širi desno, širi desno! Možda ja puno pričam. Nastavi, nastavi! Osaj! Ovde, vrati! Digni, digni! U 16, ajmo, ajmo! Opasni su gosti u kontranapadu. Opa, ja mislim da je bio opasni. Ušte, druga strana, ušte! Evo, ja tek sada primećujem da se ova utakmica igra samo sa jednim sudijom. Slavo, igramo! Pa dobro. Aj sada, lobuj, lobuj! Ajde! Oh, nesporazum, nesporazum. Ali odlična akcija, pohvale. Za igrača sa brojem 9 ima dobru nameru, dobro je video, međutim, njega nisu videli. Ajmo, stiži! Stiži!
za malo. Hajde sada, nema imamo, ajmo! Hajde! Šutnije! Tako, daj tamo desno, daj! Dobuj golmana! Hajde! Odlična akcija, odlična akcija. Ne igraju loše. Futboleri derbija. Ajde, ajde sada, šut! Međutim, primili su ta tri gola. Čini mi se više nesrećno. Vidite da je u drugom poluvremenu. Legni! Lezi tada! Bravo, momče. Bravo i za golmana, bravo za akciju. Nemoj mi on ovde da staviš, sa stanjem kore. To sam rekao ovom treneru na tribinama. Trener od 80 godina. Evo, to je ovaj ovde. Trener koji sve zna. Pusti djeco, čoveče, da igraju fudbal, a tebi ako se ne sviđa, nemoj da dolaziš. A svoje živce rešavaj sa... Kako ono? Ne, mezopezanje. Ajde, lobuj! Lobuj ga! Tako! Tako jebe me, majku, udri nagu! Vamo, Danko, Ivane! A, stojite, stojite! Sviđa mi se kako igraju futboleri u derbiju. Ajde, ajde! Više podignuta noga nego što treba. Kažu John. Igrač tam, alo! Ne bre! Kutiću, ništa od fakulteta, ako još dva put glavom ode. Vežba je kući. Gusta kao testo. Hajde Niko! Hajde! Možda je teren trebalo posuti kvastom pa da se malo to digne. Ali... dosadna i uporna magla. Hajde, hajde sad, hajde! Ti mater se da da reći! Hajde onda! E, diži loku, puti je! Gol out.
Bravo, bravo! Hajde sada! Hajde sada, daj mu tamo! Probuj ga, probuj! Pa, još jedno! Veća! Tako! E, to je udarec, tako! Čujte vi stručnjaka! Bravo za stručnu analizu! Nadam se da će ovi mladi ljudi imati šta da nauče od ovog čoveka. To povukao. Dobro je to. Igraš se trojka, tenise. Jedan od zapoženijih igrača na ovoj utakmici. Kad je i nekima, nažalost, rezultat mnogo važniji od onoga što se zapravo dešava na terenu. Mislim da trener fudbalera derbija, ovih mladih momaka, treba da bude zadovoljan igrom, zalaganjem. Trude se momci, stvaraju akcije, lepo igraju i evo ovo drugo poluvreme. Pokazalo da ovaj rezultat od 3-1 za goste za Proleter nije pravi odraz snaga. Nekad i mnogo bolje ekipe izgube. Ajde! Odjednom se stvorila prilika. Izlazi! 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 Pazite samo na opsajde. Ovakve šanse kad se stvore,
Da bi se realizovale, potrebno je iskustvo. Potrebno je iskustvo, a ono će doći vremenom kod ove dece. Ono što se sada može videti, to je da se sa ovom decom dobro radi, dobro radi. Sve pohvale za njihovog trenera, naravno i za jednog i za drugog. A ovo što su malo nespretni kod gola, to ovo ne možemo zameriti. Porodice Luka! To će doći vremenom. To će doći vremenom i ono što ja mogu da vidim, a to je da ovde ima puno talentovane dece, da se sa njima dobro radi. Momci, bravo, samo tako. Imao sam mnoge fudbalske utakmice. I velike i male, što bi se reklo. Ali naravno sve po znacima navoda, velike i male. I dugo sam u fudbalu i kao što sam malo pre rekao, naravno po meni ima smisla. Evo vidite, još jedna šansa, još jedna lepa prilika. Ali šta tu fali? Ono što sam rekao malo pre, fali iskustvo. A ono će doći samo po sebi. Nemojmo samo gledati u rezultat. Ne bi ovaj momak ležao ili sedeo na travi da nije dobio jedan snažan udarac. Ajde, ne pričaj! Da igrača idi! Evo izgleda najzad. Madre nas polako napušta. Još nešto malo je ostalo ovde sa desne strane. Vremenski uslovi su kao u frižideru. Ne u zamrzivaču, ali u frižideru svakako. Jeste videli, to je ono što sam govorio. Lepa akcija, sve je lepo, sve je dobro, bravo. Ali, pali iskustvo. Ne treba žaliti, ponovit ću još jednom, iskustvo dolazi vremenom. Pitali dva dečaka sa sportskom opremom na sebi kuda su pošli. Jedan kaže idem na trening, a drugi kaže idem na posao. A imaju tako negde 12-13 godina.
A ovaj čovjek koji ih je to pitao, kaže, dobro ti koji ideš na posao, kakav posao imaš, kakav posao sa 12 godina? Pa kaže, ja idem da radim fudbal. Ideš da radiš fudbal? Pa kaže, da, ja to hoću da bude moj posao u budućnosti. Ja ne idem da treniram, da bi se nekom hvalio kako idem na trening. Borimo za Luka! Nego idem na posao, to će jednog dana biti moj posao. Ako će biti jednog dana moj posao, zašto ne bi bio i sada? E, takav pristup volim da imaju deca. Kada ova mlada deca shvate da će mnogim od njih, ako jednog dana budu profesionalni fudbaleri, to biti posao, onda treba ih tako da se odnose i sada. Da, da. Malo je zakasnio, sudio sa pištoljkom, ali bio je ofsajd. Ljudi moji, je li vam smetam s ovim mojim komentarima? Pa znate zašto ja to radim? Zima je, bro, moram nešto da radim. Ne mogu da ćutim, onda mi nekako toplije. Out. Malo ću proširiti kadar da vidimo postavku igrača. Oj, bukvalno nijednog igrača nema na polovini gostiju. Derbi je puno bolji u drugom poluvremenu. Ali, nažalost, nema golova. Tako, ajmo, ajmo! Sad, sad! Neće pa neće. Šuti! Nije lako probiti odrono. Vidite, svi su igrači Proletera u svom kaznenom prostoru. Gotovo svi. Od 11 igrača, odnosno 10 igrača u polju, bar 8 njih je bilo unutra. A to je teško probiti, teško, teško probiti. Do kraja utakmice nije ostalo. Mislim da će sudija svakog trenutka ocvirati kraj ove utakmice. Po meni lepe, dinamične i dobre utakmice. I rekao bih nešto možda neobičajno. Po meni, na ovoj utakmici pobedio je derbi. Pobedio je derbi, ovi momci u plavim dresovima, mada su fudbaleri Proletera dali više golova.
ali je pobedio derbi i ja im čestitam na tom. Obradovan sam kad vidim momke da se ovako trude, da pokazuju šta su naučili od svojih trenera i naravno pred njima je sjajna sportska, fudbalska, odnosno sportska karijera. Ja im to od srca želim. Moje ime je Srećko Dodik, želim vam svako dobro. Ukoliko vam se dopada ovo što sam odradio kao kamerman i kao speaker, javite se, pa da vam još malo smeta. Moj telefon je 069 17 05 951. Javite se.